Majs mi je dao dobar savjet i to kad sam tek tamo, mislim, predno 20 godina, nešto sam pisao i uzbilio sam se i on sam napisao nešto kretenski i on je ovako pogledao i rekao, to Eufrate, glorifikuj. I ni ne sjećam se ni šta sam peo. Da. Me zove posle, kako je, brate? Nemam pojma, razumeš? Ponekad ostane u glavi dum, celu noć zaspeš, ujutru se probudiš, ne znaš ništa. I čim se ne sjećam, znam da je do jaja. Kad pogledaš, to je u stvari neki alter ego, jer ti kad vidiš taj Mikri i Eufrat nisu, kako ti kažem, upotrebljivi socijalno likovi, znaš, mislim... Ili jesu, ali u okvirima, da. To je neki Eufrat i neki Mikri koji smo mi dali se razvija i da živi kroz nas. I kao da ti pusti, moj ortac iz kraja s njim album, pusti, ona poče da plače. Znači, to je znak da je album stvarno greatest hits. Da.